Godišnja izložba radova Udruženja za likovni razvoj i edukaciju Art Front dovela je u galeriju Mira Brtka u Staroj Pazovi brojne posetioce, ljubitelje umetnosti raznih starosnih dobi. Isto tako, Art Front neguje talente kako dece, tako i odraslih. Zanimljivo je to što ima ljudi koji su izabrali da se razvijaju upravo u ovom udruženju, a bave se profesijama koje su potpuno nasuprot umetnosti. Završila sam ekonomiju i radila sam u banci. Kada sam prestala, pošto se banka preselila u Beograd, jednostavno imala sam više slobodnog vremena i oduvek sam volela umetnost, putovanja, arhitekturu i tako. I našla sam Anastasiju preporuci prijateljice i to je bilo otprilike pre jedno 4 godine. I onda sam polako učila da crtam i da slikam i večeras je ovdje izloženo jedno moje delo, malo, ali po meni onako slatko, ove smokvice sam odabrala, eto večeras da bude izložena. Kod Anastasije sam već nekih 5 godina i kao član grupe rekreativaca i zaista je fantastično iskustvo, ona je fantastična u tome što radi. Ja sam naslikala devojku u zlatu, to je mako jedna inspiracija koju sam dobila gledajući neke fotografije i nadam se da sam je verno dočarala. Koliko dugo ti pohađaš ovu školu i šta si ti večeras ovde izložila? Pa 2-3 godine već idem i izložila sam onu tamo sliku, Indijanku, da. Baš je lepa. Koliko ti je trebalo vremena da je naslikaš? Pa nisam baš sigurno, možda oko mjesec, dva. Lepo crtam i onda mama me opisala. I kako ti se sviđa? Pa super, mislim, ne slikamo mi samo, nego i pričamo i razmenjamo mišljenja, tako da je super. Novosadskom udruženju je ovo 5. gostovanje u Staroj Pazovi, prvi put davne 2009. a posljednji put 2021. godine. Inače, imali su ukupno 18 izložbi do sada. Ono što je bitno da u principu ovde rade deca, znači, zaista, znači, veoma ozbiljno i dugotrajno, znači, nije uopšte ništa brzo nastalo, niti za jedan čas, niti za dva. I odrasli, naravno, koji uopšte nisu primarno umetnici, znači, su ekonomisti, pravnici, menadžeri, da neko svoje slobodno vreme odvajaju na kreativan način. Školski program ne dozvoljava ovakvu vrstu rada, nažalost, tako da se deca ovde na kraju krajeva uči to je nekoj strpljivosti i da dobar rad ne može da se desi, znači za ono sat i po ili dva. Oni ovde se uče prosto procesu, što mi je najbitnije, i da ispravljaju, znači i sami sebe, da dovedu sebe u situaciju, da ispravljaju sebe kroz rad i da oni sami postavljaju neke svoje kriterijume, šta je njima dobro, jer vremenom se to izgradi, šta je dobro, šta bi moglo da se popravi i gde može još da se reaguje. 50 radova od isto toliko umetnika čini oktobarsku izložbu, a koliko oni zavređuju pažnje, videlo se po prepunoj galeriji na otvaranju, pa čak i po redovima ispred nje. I vi ćete imati priliku da vidite ove sjajne slike do 1. novembra.